Gospodin Sandulović, sednica Ujedinjenih nacija održana je u Njujorku gdje je bilo prisutno 70 lidera, među kojima su bili lideri najmoćnijih zemalja, SAD, Kine, i protekao je bez prisustva diktatora Vučića. Pitanje zašto Vučić se nije pojavio u Njujorku, već se u Budimpešti sastao sa Orbanom, Janšom, Babišom, Dodikom pod pokroviteljstvom Kremlja, jer znamo da Budimpešta je centar za finansiranje ruskog uticaja u ovom delu Evrope. Tačno, apsolutno. Svi dobro znamo stavove Orbana prema Sjedinjenim Američkim Državama i na koji način volšeban je ušao u Evropsku uniju. Samo da bi prestalo to pranje kriminalnog novca iz Rusije. Jer Mađarska je naglo finansijski ojačala ovog momenta kad je prljav novac iz Rusije, iz saradnika ruskih mafijaša i svega ušli bez kontrole u bankarski sistem Mađarske. I Evropa, da bi to zaustavila, ona je primila Mađarsku u Evropsku uniju. Ali on ostaje i dalje u čvrstoj vezi sa Putinom i sa Rusijom. I naravno da je okupio sve svoje. Pa, ko je dao utočište kriminalcu iz Makedonije? Ko je dao Gruevskome za 2 milijarde utočište? Kako je Gruevski, uz čiju pomoć je Gruevski završio iz Makedonije u Mađarskoj? Preko Srbije. I Crne Gore. O čemu mi pričamo? Pa kriminalac, svaka ptica svome jatu leti. Stalno govorim, niko me ne sluša. Ali zašto nije bio prisutan u Njujorku Vučić? Pa vjerojatno zašto je imao pametnija posla. Ja mislim da je pre nego što je otišao u Mađarsku imao otvaranje nekog klozeta ovde u Srbiji. Dajte, molim vas. Nije otišao jer ne sme da ode. Nije pozvan. Pa nije ni pozvan, a ne sme da ode. Jer on dobro zna. Onog momenta, rekao sam mu, ja sam ga pozivao i pisao, nažalost, pozivam preko onoga što mi je dostupno. Preko Twittera i preko mog Facebook naloga koji gase već 7. put po mjesec dana. Ali sad smo ga otvorili na jedan drugi način, da imamo kako će da ugase to. Ali hoću da kažem jednu stvar. Ja sam mu rekao, ajmo Aleksandre Vučiću za Ameriku. Pošto si ti jadan, nemaš para, ništa, ja ću da ti platim put. Sednemo u avion, odemo u Ameriku, sletimo na američko tlo i onda vidiš ko si, šta si i šta sam ja u odnosu na tebe tamo, ne ovde. I da vidimo na koji izlaz ideš ti i na koji izlaz idem ja. Ali kao regularan građanin. Da, nemoj, znači poziv, ako budeš dobio poziv, dobit ćeš u neku drugu svrhu. Ali evo, turistički da odemo. Idemo da se prošetamo Njujorkom, da kupiš knjige, pošto ti obilaziš biblioteke. Da, knjižare. Knjižare obilaziš. Ajmo da odemo da kupimo, ja ću te častim. I put i častim te knjigom. Ajde ako smeš. A ne smem. A to je jedna kukavica jer zna da će biti uhapšen. Aleksandar Vučić će biti uhapšen. Privatna posjeta Amerike. Odmah. Evo ja idem odmah. Evo on je pričao za mene da sam ja narkodiler. Pa ko je sad narkodiler? Kome uzimaju tone droge? Meni ili tebi, Aleksandar Vučić? Ko je na izvršen naredbi zbog droge, između ostalog sve? Ti ili ja? Ajmo, idemo u Ameriku. Tamo se sve zna o svakome. Nema tajne. Nema ovde korumpirane policije, nema ovde korumpirane politike, nema ovde pa da neko napiše bela knjiga. Posle se svi peru, kaže, nije dokument. Nema toga tamo. Tamo ili te ima na spisku ili te nema na spisku. Ako te nema, zna se zašto te nema, ako te ima, zna se zašto ima. Ajmo tamo. Veliki Aleksandre Vučiće, kukavicu i kriminalcu, ubico. Idemo za Ameriku. Zato nije otišao u Ujedinjene nacije. Pazite, on koji bi se slikao, pa kako vam kažem, on se slika na travnjaku ispred Bele kuće. U dvorištu. Pa se hvalio penkalom, on je video Trumpa, sedeo je kod džače prvače tamo. Pa ja ne bi seo nikad onako. I drugo, mene nikad ne bi primili tako. Ja bi seo kako doliko jednom državniku, uzemno poštovanje i tako će biti dočekan u Americi. I ja obećavam da će se ponovo zavijoriti srpska zastava na Beloj kući zbog mog dolaska. Evo, ja to garantujem kad budem došao na vlast. Jedan put se već zavijorila zbog Tome Sandulovića, Mihajla Pupina, jer smo ga mi poslali tamo. Evo, ponovo će zbog Sandulovića, sad ću biti ja direktan razlog. Eto, to građanima Srbije obećava. Ali evo, on, kukavica, ne sme da ode. Zato što je kriminalac i ubica. Osvestite se, građani Srbije. Ne učestvujte u kriminalnim radnjama Aleksandra Vučića. To je poenta. Zovite stvari pravim imenom. Kriminalac i ubica
To je čovek koji je okupirao, osvojio mesto predsjednika Srbije, koji vam komanduje životima, zbog kojih ste gladni, očajni, zabrinuti, preplašeni, bolesni, zbog koga se ubijate, razvodite i selite iz svoje zemlje, zbog koga trpite nepravdu svaki dan, zbog koga vam otimaju stvari iz kuće, otimaju vam stanove, oteli su vam živote. Ako ćete i dalje da trpite to, onda niste normalni. Onda niste normalni. Onda i treba da vam bude takav čovjek koji će vas predstaviti. Koji u svetu važi za ubicu i kriminalca, koga vi veličate i tapšete mu. I on vam baci kao onako onim životinjama sa trpeze, baci malo koru hleba i vi ste srećni. Dava malo igara na Pinku i na Happy-u sa onim mediokritetima koji dođu i veličaju. Nisam ovo onaj Karan isto, on nije normalan onaj čovjek, on veliča isto. Zamislite koliko se on srozao u službi, on veliča, kaže, ovo je pobjeda, kaže, Srbije, diplomatije. Oni nam nalepili stiker na zastavu. A oni prolaze normalno stavlicom. Bože mili, moram da se prekrstim. Da, strašno. Moram. Ja se ne krijem, ono, sećate onog snimka ko ona Jorgovanka Tabaković ima snimak da hoće da se krste. Ona, Vučić i ne znam ko, Nikolić, ne znaju da se prekrste komunisti. Banda komunistička, udbaška jedna, pravo. Da. U fokusu je potencijalni sukob na severu Kosova. Diktator Vučić je bio dao 24 sata NATO-u da reaguje. Srbi su nezaštićeni, predstavnici Srpske liste i dalje sede u parlamentu i vladi Albina Kurtija. Gospodin Kurti naveo lice koje su učestvovalo u stvaranju tenzije na barikadama, pominjujući Vladislava Dajkovića, državljanina Crne Gore i Srbije, koji je povezan sa režimom u Beogradu, Igora Braunovića, generalnog direktora Srbije šume, firme odakle se finansira SPS, i Dikića, koji kao ruski element učestvuje u pokušaju puča u Crnoj Gori, bio u zatvoru i sada je nagrađen pozicijom zamenika generalnog direktora Srbije šume. 30. septembra postignut je dogovor srpske i kosovske strane o reciprocitetu i da pojasnimo građanima dogovor da se lepe stikeri kosovske i srpske tablice i da ti stikeri će prekriti zastavu i grb Srbije kao jedne suverene zemlje. Vučić je ponovo pokazao da je lažov, izdajnik, katastrofalan pregovarač, zapravo da je ucenjeni pregovarač. I gospodine Sanduloviću, da li režimi u Beogradu su oduvek koristili pitanje Kosova kako bi mogli da trguju sa Evropskom unijom i Amerikom, kako bi opstajali na vlast, koristili su narod sa Kosova, posebno sada sa severa Kosova? Pa uvek. Njihova politika izazivanja krize. Veštački. Uvek je to bilo. Znači, to je radikalska politika i učestvovali su i aktivno u tome. I vidite što je interesantno, nikad niko nije odgovarao. Ne. Nikad niko nije odgovarao za to. To je prosto frapantno. I sistemi koji su nasleđivali prošle vlasti. I taj Tadić koji je pričao o velikoj demokratiji i, moram da kažem, i Zoran Đinđić. Koga su oni procesuirali od svih političara, tih nacionalističkih, destruktivnih, ratno-huškačkih, koji su učestvovali u masakru na prostorima bivše Jugoslavije? Koga su procesuirali? Katarina, evo ja pitam i građane Srbije. Je tad izvršio posao što je isporučio Mladića, Karadžića, to što su dali. Čekajte, gospodo, gde su ti ljudi koji su ubijali po naredbi tih ljudi? Gde su ti političari koji su podržavali tu politiku? Jer Vulin podržavao rat? Da. Jer Vučić podržavao rat? Da. Jer Tomislav Nikolić podržavao rat? Da. Jer Vojislav Šešelj podržavao? Da. Vučelić, je li tako? Takođe. Treba da i nabrajam dalje. Bajatović, Ružić, Čović. Čekajte, barikade. Šta ste vi uradili? Šta je Borko Stefanović uradio dok je bio na Kosovu? Šta je uradio? Šta je uradio? Dogovarao se s kriminalcima. Kojim kriminalcima? Oni koji su verni Vučiću. Koje su ta dva kriminalca koji su držali sve, pravili haos ili pravili mir? Zvonko Veselinović, Milan Radojičić. Ko ih je hapsio? Hapsio ih i pustili ih. I šta danas imate?
Imate Zvonka Veselinovića koji se vozi pod zaštitom policije. Interventne. Gde kad ga zovu na Palilulu, dok su ga zvali na razgovor, dolazi u pratnji interventne policije, obezbeđenje. O čemu mi pričamo dalje? Šta su preduzeli? Šta je Tadić preduzeo da raskinka sve te političare? Šta je uradio? Popljuvo na 5. oktobar. Popljuvo na ubistvo Zorana Đinđića, čiji je on najveći neprijatelj bio u Demokratskoj stranci. Ja sam svedok živi. Ne treba meni niko da priča. Nisam ga ja onako išao od mene na protestima bez razloga. Niste u ruku da mu pružim. Ni privatno kad se sretnemo, zna on dobro ovde na Senjaku. Šta je uradio? On je abolirao Dačića, radikale, Vučića, sve. Prigrlio Dačića, napravio pomirenje, izljubio se pred svima i vratio nam pakao u živote. Umesto, pošto je Đinđić propustio priliku i nije hteo, da sad ne govorim zbog čega, jer nije živ. Rekao sam mu dok je bio živ u lice. Na moj zahtev, da je bila naša najveća tačka razilaženja, na moj zahtev da se ukinu politički i procesuiraju SPS, radikali i JUL, on nije uradio ništa. Donešene su pare u kesama da se stvari reše i da se ponište sudski procesi u Privrednom sudu koji su se vodili protiv Tomića, da ne nabrajam Karića i svih drugih. Jer sam ja lično donao iz Upravnog suda, ja lično sam donao, sa grupom ljudi, ovolike hrpe dokumenta, predao mu na stol. I znam kako su se završavale stvari. Šta je Tadić uradio? Prigrlio je to i vratio ga u politiku. Vratio ono protiv čega smo se borili 5. oktobra. Evo dolazi 5. oktobar za 2 dana. On je to popljuvo na ljude, sve. I on ima obraza posle svega sada da se on vraća u politiku, da on priča da će on da reši stvar. Malo je bilo što je vratio Dačića. Malo. Nego je kasnije finansirao i dao medije i podržao i doveo na vlast Aleksandra Vučića i SNS. Ko je predao vlast ključeve grada Vučiću? Ko? Pa Tadić. Povukao se pred Merkelovom, jer nije ispoštovao ni on ono što se dogovarao i zbog čega je došao na vlast. I on je pričao priznaću Kosovo i posle rekao neću da priznam Kosovo. Pošto treba biti muškarac i treba biti političar odgovoran, izaći ispred naroda ako već hoćeš da priznaš. Zašto hoćeš da priznaš? Sukobi se sa nacionalizmom i sa ubicama koji su ubijali po bivšoj Jugoslaviji. Čega se bojiš? Dokle ćete vi polupolitičari, poluproizvodi da vodite ovu zemlju, a u biti ste velike kukavice? I 0 muškarci, 0 političari, 0 vizionari. Nemate oliko trunke hrabrosti da preuzmete odgovornost, da se sukobite sa zlim, sa ubicama. Ja imam tu hrabrost. Imam tu volju. Ja ću to da uradim. Da se sukobim sa svim onima koji su nam napravili ovo zlo. I malo je bio Dačić, nego je uzeo i napravio dogovor. Znam sve dok sam u Apatinu, znam moment kad mi je Aleksandar Lovrić rekao šta su se dogovorili. Hvalili su se da se ne napadaju više. Finansirao sam Mikijem Rakićem. Pa sam objavio fotografiju njihovog sedenja svi zajedno. Tomislav Nikolić, Aleksandar Vučić, Boris Tadić i Rakić. Milorad Rakić. Sklonio se, pustio ovaj kriminal i sad kad je vidio da će proći, pustio jedan mandatnik da se nije oglašavao, bio polumrtav. Lepo su ga vozili obezbeđenje i dalje, super. Šetaju se s pištoljima na viđanu ispred dece, njegovo obezbeđenje. To smo se istreli na Senjaku, sam rekao, na što to liči. Deca kupuju sladoled da izlazi njegov telohranitelj, leto, pištolj se ovako vidi, sve otvaramo vrata da on izađe, kupi sladoled. Mi pruža ruku, kažem, beži. E, to je problem. I sad se taj neki javio ponovo, u nekom drugom filmu, da on daje predloge i njega zove, evroparlamentarci zovu da on priča o izborima. A nas ne zove niko. Da, ali kako je on označen kao oštećena? Pa, Amerika ga je označila kao oštećenu robu. Da.
A Đilas, Obradović, Radulović, Jeremić, kao osobe sa kojim ja i Republikanska stranka ne treba da ima nikakve kontakte. Kao osobe koje su imali svoju šansu u politici i da su završili s time. To građani Srbije ne znaju. Ne znaju zato što ovde u medijskom mraku me drže. Zašto me ne pozovu na N1? Zašto ne napravi jedno veče, na primjer, da sednemo ja i Đilas? Ili ja i Jeremić, Boško Obradović, Radulović. Napravite jedan okrugli sto. Hajde ako smete. To Srbija hoće, to Srbija traži. I stalno pita. I pišu N1. Zašto ne pozovete gospodina Sandulovića? Zašto list danas ne sme da me pomene nigde? Hajde ne pričamo o Kuriru, Informeru, to nije. Ja u tim novinama ne želim da budem. Srpski telegraf, čuj. Se Andrija drži. A gde su ove druge? Televizija Nova i ove sve. Šta mi šalju pozdrave, sve onako prikriveno? A kad neko kaže što Sandulić kaže, evo nestajemo, izgubit ćemo posao. Zašto ćete da izgubite posao? Jesmo mi politička struktura koja postoji ovde, evo 9. godina. Jesmo izašli na parlamentarne izbore, jesmo. Smo izašli na beogradske izbore, jesmo. Zašto nas evroparlamentarci nisu pozvali? Imam dokaz da smo Dačiću napisali pismo. Odneli u Skupštinu Srbije, udaren pečat primljeno, gospođa Manuela je odnela i nisu nas pozvali. Zašto kad sam pisao Evropi, zašto su ostali nemi na pitanje moje, zašto nas niste pozvali da mi budemo prisutni? Pa ste zovete nekog Zelenovića, zovete onoga, pa ste pokrete zovete, Janka Veselinović, pokret. Nemaju ni autobus da napune. Nemaju autobus da napune. Zovete Dveri, nema 2 autobusa da napune. Pazite te ljude, zovete Davimo Beograd, koji toliko očigledno, to je smešno, ko ih finansira? Šta im daje? Ko im daje? Oni dečko ne zna šta mu glavu nosi. Pa gde je sad čuvena Ana Sonović? Ona što je kreštala i govorila ljudima kao da su životinje. Sad idete, sad čutite, a sad kući. Pa ste jedna mala balavica. Da sam i to govorio šta će biti. Evo izvukli su i Saši Jankovića iz Naftalina. Da i on kaže, eto, Vučiću su hteli. Zamislite taj koji je bežao kad sam mu donao dokaze o krađi Republikanske stranke. Pobegao je ispred mene. Sve u kole pobegao, kam čekajte da vam dam. Pobeže Sale Prangija. Udbin čovek. Koji je sedeo u Skupštini i radio za Miru Marković. Čemu pričamo mi? Udba, udba, udba. Lepo mi Amerikanci pišu. Sve dok se udbe ne rešite i komunizma, nema napretka. Komunistička deca su tu, sinovi i unuci. Služba vam određuje ko će vam biti predsjednik, premijer i tako dalje. Srbijo, osvesti se. Ja sutra mogu da odem odavde. Kažem, bre, slušajte, bre, pa kome ja dajem život, kome dajem energiju, kome dajem svoje planove, koje dajem predloge, za koga se žrtvujem? Pa hoćete zlo, udavite se u svom zlu. Ali toliko sam već ljudi privukao pažnju i toliko Republikanska stranka broji članova. Drugo, zašto se krije od javnosti, kažu, vrše ispitivanja koje kakve agencije? Pa Republikanska stranka u Srbiji, posle SNS-a, koji ucenjuje ljude, zapošljava, bije, preti, i tako dobije članstvo. Pa mi imamo najveće članstvo u Srbiji. Najveće članstvo i najveću popularnost među građanima Srbije. Jer čujete sve ljudi po selima priče, nikad nisu vidjeli. Kaže, Sandulović će vam doći, kaže, samo Sandulović da dođe. Gotovo je. Vučiću, 9 godina mraka, šta god da si radio, i gurao lažnu opoziciju, probao da me ubiš, zabranjivo sve. Gotovo. Narod hoće republikance. Narod hoće da im dam pravdu. Jer narod zna da ću da se obračunam sa vama, bando komunistička. To je poenta. Svet me je upoznao, svet me hoće. I neće Amerika dozvoliti da UDBA ponovo stavlja koga hoće. I vi iz UDBE se dobro razmislite. I on je Boža Spasić, gde će da završi? Prvog ću ga isporučiti za Belgiju. Tog ubicu, on je ubica. On javno priča kako ubio. Po čijem nalogu si ti ubio? Države? Koje države? Komunističke? Koga? Protivnike komunističkog režima. Pobili ste čoveka u Belgiji, po tvojoj naredbi, ti si organizovao. Ali ostala je živa ćerka, advokat je.
Ja ću ti isporučiti, Božo Spasiću, ja ću te isporučiti, zapamti šta ti kažem. I tebe i tu tvoju ekipu. A možda vrištite i da pričate koliko god hoćete na Pinku i na Happy. Da. To je poenta, to su stvari koje građani Srbije ne znaju. I zato se ja držim u mraku, Katarina. Niti sam ja lud, kao ovaj ludak, niti sam primitivac, kao Šešelj, što psuje, videli ste rečnik i sve. Niti sam neobrazovan, kao ova mutava, što je zovu Čale, ne znam da progovori dve reči. Čale. Znate, niti sam dete komunista generacijski kao Vuk Jeremić. Niti sam bilo šta ukrao, kao što prozivaju Đilasa. Ništa nisam od toga. I zato me nema na televiziji. Jer Srbija hoće ovo. Videli ste šta je Amerika rekla? Prvo žaljenje, zašto se ranije niste uključili? Pa kasnije izjava visokih funkcionera State Departmenta. Pa Amerika je čekala 35 godina ovakvog čovjeka. Da, ne zbog Amerike. Pa šta Ameriku interesuje Srbija? Šta Amerika dobije od toga, Srbija živi dobro? Ajde, razmislite sad svi zajedno. Pa upravo hoću da vam i postavim to pitanje da predsjednik Biden je čestitao Dan državnosti Srbiji u kom Amerika podržava postizanje sveobuhvatnog sporazuma o normalizaciji sa Kosovom koje fokusira na međusobno priznanje. Vučić je istakao da međusobno priznanje ne stoji ni u jednom aktu svetskih organizacija, ni Evropske unije, ni u jednoj rezoluciji. Bio je pokušaj da se taj termin nametne kao što je trebalo prihvatimo kao konačno rešenje i u Vašingtonskom sporazumu. Već sam im u lice rekao šta mislim o međusobnom priznanju i moj odgovor neće biti drugačiji. Srbija na to ne pristaje. Izjavio je Vučić i naglasio da razume da je to nova američka politika. Pitanje za vas, gospodine Sanduloviću, šta za režim u Beogradu predstavlja nova američka politika? Prvo, Aleksandar Vučić nije Srbija. U ime Srbije ne može da govori kriminalac i ubica. I ne čovjek s poternice. I prestanite, ne kažem vi kao vi, Katarina, nego svi ovdje u Srbiji, da mistifikujete i da dozvolite da se Aleksandar Vučić predstavlja kao Srbija. Napad na Aleksandra Vučića, napad na Srbiju. Ne, gospodo. I Albin Kurti je lepo rekao, ja nemam problem sa Srbijom, imam problem sa predstavnikom Srbije koji sebe predstavlja kao predsjednika, koji je tako došao sa Aleksandrom Vučićem. Prvo to, da razjasnimo. Znači, on nije Srbija. Drugo da razjasnimo. Na molbu, preklinjanje i samo nuđenje, jer se sam nudio tako, molio i obećavao, da će priznati Kosovo, Aleksandar Vučić je došao na vlast. Pazite, to je čovjek koji je palio zastavu Evropske unije. To je čovjek koji je palio zastavu Sjedinjenih Američkih Država. To je čovjek koji je rukovodio paljenjem američke ambasade u kojoj je naše dete, srpsko dete, izgubilo život. I za to će da odgovara. Ja samo kad počnem da nabrajam šta što on sve treba da odgovara, a nije odgovarao. I sad zamislite, sve se to zna. I neko dovede takvog čoveka kao evropejca da predstavlja Srbiju i uvede Srbiju u Evropsku uniju. A molim vas, ajde, li ima to logike? Šta je to što bi njega deklarisalo kao evropejca i šta je to što je on avangardan, pošten, častan, obrazovan, izbor većine građane Srbije, da bi on bio predsjednik Srbije? Ajde, razmislite prvo, svi dobro. Prvo, došli su nelegalno na vlast. U 5 sati popodne Evropa proglašava Tomislava Nikolića kao predsjednik. On koristi najveću prljavštinu da ne bude kao Boris Tadić, glupog grobara, natera da da ostavku, jer takav bio dogovor, da ne može da bude i predsjednik stranke i predsjednik Srbije, kao što je sada Vučić, i predsjednik stranke i predsjednik Srbije. Da. I preuzima polako kormilo. Pazi, izmisli mesto prvi potpredsjednik vlade, koji nikad ne postoji. Pazi, prvi potpredsjednik vlade. Pa onda bude predsjednik vlade, pa onda bude predsjednik države. Sve krađom, lopovlukom, maltretiranjima, pištoljima po glavima, podmićivanjem i tako dalje. I sad postavljam pitanje. Evo, svi neka mi daju odgovor. Ako se sve zna šta je radio pre, učestvovao u ratu, zagovarao rat, iseljavali Mađare, pošto je dao onaj nakazni Šešelj, čovjek slon, ja ga tako zovem,
s onim nosom, jer znate, on je čovjek slon kome raste nos, onda kaže čovjek slon. Anomalija. Verovatno je mnogo lagao, pa vidite kako Bog sve to vrati. Kaže Aleksandar Vučić i volao Mađare uvek, ima super odnose s Mađarom. Zaboravljajući da upravo taj Šešelj i Aleksandar Vučić su davali sendić ili dva Mađarima da se iseljavaju 90-ih iz Srbije, zavisi koliko su udaljeni od svog mesta da žive do granice s Mađarskom. Da se vratim na poentu, znajući sve to, njega Evropa dovodi kao predsjednika. Je li ima logike? Nema. Znači, šta je poenta bilo? Šta je on to ponudio Evropi? Šta je on to garantovao u Evropi? A Evropa Sjedinjenim Američkim Državama. Da bi njemu dalo argument da sutra bude podržan od Evropske unije i postoji na tom mestu. Šta? Znači, daje mu čvrsto obećanje, kukanje, plakanje, obećavanje, nuđenje Americi i Evropi, da će on potpisati nezavisnost Kosova. I traži 5 godina za to. Isticao je u junu mesecu 2017. godine 5 godina. Tačno neki prelazni period gde administracija koja je on obećao da će to uraditi, gubi vlast. I dolazi Trump, koga Srbija ne interesuje. Koji se bavi svojim stvarima. Bavi se Meksikom, malo da zadovoljenje nacionalne bezbednosti Sjedinjenih Američkih Država pusti da se ubije general Irana i radi druge manifetluke nama znane, što ne opravdavam i nisam taj da sudim. Suviše sam nebitan za unutrašnje stvari Sjedinjenih Američkih Država. Šta hoću da kažem? Sad on priča da nigde ne postoji priznanje Kosova. Postoji i snimak Aleksandra Vučiću gde si pričao i u Francuskoj, i u hotelu, i u Nemačkoj, i u Americi, i u ambasadi gde si govorio da ćeš priznati Kosovo. Postoji. To će da pustim narodu kad dođe na vlast. Da vidi tek ćete narod mrzeti. Polako, ima vremena za sve. Znači, svuda u svim segmentima, znači, razvitka Srbije, puta ka Evropskoj uniji, ulaska sutra i tim putem u evroatlantske integracije, stoji priznavanje Kosova od strane Srbije. Prema tome i tu laže. I tekako. To nikad od mene nećete čuti. To je, znate ono kad se neko osili, pa se najede, pa se nakrade i poprimi taj sindrom da zaista je on veliki. I dozvoli sebi da kaže, ma neću ja nikad, šta mi vi možete. Računajući, imam pare, imam vojsku, imam policiju, imam paravojne formacije, uvek ću da gurnem tu priču u Velikoj Srbiji i o genocidu, o ustašama, pobili su nas Jasenovac, vidite šta radi? Samo nas vraća. Vreme polovno nas vraća. Plus imam kriminalce koji rade drogu svuda po svetu, mogu da platim ubice, kako je Amerika napisala nam u izveštaju. On može da plati da se ubije svaki predsjednik. Da, sa tim kešom. Sa tim kešom. I on sada prst u oko, i ima živi štit sa vojskom, sa svime okolo, uvuko Dodika, idiota, sa pričom o tome da će Velika Srbija, eto, pričom isto što je Đinđića koštao glavom. Ajde ja vama dam Kosovo i meni Republiku Srpsku, što je van pameti. Uvuko njega napravio tu problem, probao da napravi problem u Crnoj Gori preko crkve, koja crkva učestvuje u svim zlodelima Aleksandra Vučića, koja radi zgrade, bavi se biznisom, vozi najskuplja kola, ne brine o narodu, nema tih kuhinja narodnih, meša se u politiku, što je van pameti. I na taj način su probali da destabilizuju preko crkve i najosjetljivije teme, vere u Boga, pravoslavlje i tako dalje, deljenje srpskog naroda tamo, da napravi haos. Ucenjujući tako i Evropu i Ameriku, da im pokaže da možda im napravi haos. Sad me dirate, sad vidite šta je haos. Sad vidite šta je haos u Crnoj Gori, sad ću da vidite šta je haos u Republici Srpskoj, sad ću da čačnem ponovo Hrvate sa snimanjem filmova i dizanjem spomenika dole u Republici Srpskoj, sad ću da vam gradim aerodrom tamo, da vam budem blizu, sve, da vam budem opasnost, i sad ću vam napravim ponovo problem sa Kosovom. Pa da im koga ćete vi da terate da priznam ono što sam obećao. To je to. Ali Amerika
ne oprašta. Amerika nije stara dama, da se dobro izrazim, kao Evropa. Ameriku ne možete vi da podmitite. Možda podmitite ambasadora i nekoga ko što je bio Palmer. Ali ne možete da podmitite obaveštenu zajednicu. Ne možete da podmitite nacionalnu bezbednost. Ne možete predsjednika Sjedinjenih Američkih Država da podmitnite. Sekretara i tako dalje. Gospodina Blinkena ne možete da podmitite. Gospođu Karen ne možete da podmitite. Zna se dokle može da vam ide sve to. Jednog momenta stop. Kraj. I sad se dešava ono što je zaslužio. Prema tome, moram da kažem, razmišljam se do koje mere mogu da budem slobodan i da neko to sve shvati. Ovo je sada pitanje samo odnosa Evrope i Amerike. Šta će ko kome da da. Ali Amerika ne oprašta ovo. I Amerika dobro zna šta je on obećao. I Aleksandar Vučić, potpisao, ne potpisao, zna da ide. Vi znate od kad mi imamo tu informaciju. I onda on razmišlja, pa bolje da ne potpišem. Sve dok ne potpišem, imam kog da gurnem ispred. Da branim kao srpstvo. A ti momci od 20-25 godina nemaju pojma šta je on se dogovarao. Nemaju pojma. Ne znaju ni šta se dešavalo 90. godina. Ni šta je komunizam u Jugoslaviji bio u Srbiji. Da su to ubice. Ne pominju se zlodela komunista. I dalje se ne vraćaju kuće otete. Igra se nad mrtvim ljudima na stadionima. Sad je počeo da ova opozicija da pominju malo kao eto. Sad pričaju. Posle mene 8 godina. 8 godina. Znamite koliko je to bedno i jadno, mislim. Zaista katastrofa. Gospodin Sanduloviću, Senat je 28. septembra potvrdio gospođu Karen Donfrid na mesto asistenta državnog sekretara za evropska i evroazijska pitanja. To mesto je upražnjeno još od 2019. godine. U svom obraćanju Komitetu za inostrana pitanja ona je navela da će se boriti za ljudska prava protiv agresivne Rusije, asertivne Kine, pandemije COVID-19, klimatskih promjena. Pre toga je dr. Donfrid bila predsjednik Maršalovog plana za Nemačku. Čitav program Republikanske stranke se zasniva na Maršalovom planu. Da li možete ukratko da objasnite građanima Srbije šta predstavlja Maršalov plan i koje prednosti nudi građanima Srbije? Pa, ovo je dobro pitanje, pravo pitanje. Želio bih samo da kažem da mnogo očekujem od gospođe Ketrin i smatram da će svojim velikim iskustvom, političkim uticajem koji im ima, doprineti da Srbija dobije šansu preko Republikanske stranke i mene da ispuni jedan generalni plan koji je dobar za sve nas. Ne samo za Srbiju, nego i za region. Maršalov plan je nešto potpuno drugačije, osvežavajuće i nešto prosto kao uvod u najlepšu moguću bajku priču za Srbiju. Vraćam se na Maršalov plan jer je moj deda Nikola Sandulović ušao u sukob sa komunističkom strankom, ovde partijom u Jugoslaviji, upravo zato što je protežirao i zato što je kao republikanac davao stalno prednost Maršalovom planu. Međutim, jednopartijskom sistemu komunističkom nije odgovarao Maršalov plan. Jer bogat pojedinac, bogato društvo. A u komunističkom sistemu svi smo bogati, a samo su oni bogati i svi su drugi siromašni. I oni imaju blagodati. Maršalov plan daje svakom pojedincu mogućnost da sebe iskaže kroz svoj rad i svoje znanje i svoje angažovanje. Šta znači? Znači, velika pozornost se daje na zemljoradnike, na stočare, vinogradare, povrćare. Znači, daje se mogućnost razvitku selu i malih sredina kroz benefite, kroz davanje subvencija, kroz smanjenje poreza, kroz mogućnost samoodlučivanja u tim lokalnim zajednicama, gde nema harača komunističkog kao što ste imali posle Drugog svjetskog rata, mora da date ovoliko i onoliko da se otima Staljinov sistem ovde. Gde se apsolutno daje mogućnost razvitka uz pomoć države. Znači, poreskom politikom
jednom vizionarskim stavom prema onome što dolazi. Jedan sasvim novi finansijski poredak, bankarski poredak, ekonomski razvitak kroz rad i kroz napredak pojedinca koji će se manifestovati kroz zajednicu koju on predstavlja. Znači, sasvim nešto drugačije od ovog što je do sada. Finansijski sistem, znači, samo finansiranje će ići s drugim putem. Nemate apsolutnu destrukciju jednog aparata koji je samo u Beogradu. Shvatate šta hoću da vam kažem? Znači, mesne zajednice će odlučivati o svojim problemima koji su tu, aktuelni, na način na koji će ih se manifestovati kroz dalje angažovanje države, na predlog njihov, a ne ovako mora da bude. Shvatate, stočarima moraju da se daju subvencije. Moraju da imaju subvencije u gorivu. Moraju da imaju poreske olakšice. Taj sistem mora da se oslobodi. Apsolutno. Prema tome, sad kad bih pričao o Maršalovom planu, kompletno to je 57 strana. Savjetujem svima koji hoće da nas prate, da imamo mi sajt, neka pogledaju kakav je program Republikanske stranke i šta zapravo predstavlja Maršalov plan. Maršalov plan se pokazao u zapadnoj Nemačkoj i kasnije u Evropi kao jedini izlaz iz one krize koje je bio. Znači, šta hoću da uvedemo ovde isto? I šta je bilo? Vi se sećate kad je Maršalov plan bio da su Sjedinjene Američke Države poništili sve one marke koje su tada bile. I da su oni oštampali marke i dali svakom građaninu tada u vrednosti od 60 maraka, koja je marka imala vrednost. I oni su dali novac na koji način i ukazali na koji će se način raspoređivati. Dinar kao dinar, gde je priznat? Gde je priznat? Šta predstavlja ovaj dinar? Možda manipulišite, radite s njim šta hoćete. Mi smo sad već u devalvaciji. Ja hoću da promenim, prvo, neću da postoji dinar više u Srbiji, hoću da postoji dolar, platežno sredstvo sa kojim možete da putujete svuda u svetu. Hoću da se vežem za ekonomiju Sjedinjenih Američkih Država. Hoću to da bude. Hoću da se ponište sva dugovanja koje imamo. Sjedinjene Američke Države, milijarde je dugovala zapadna Nemačka, bila u ratu i zaduživala se i tako dalje. Svi dugovi su otpisani. Da. To su samo mogli da urade Sjedinjene Američke Države. Tako i ovde. Ja znam da mnogi sada to misle da je to bajka. Ne, to nije bajka. To je program koji ja mogu da sprovedem i koji će Amerika da podrži. Ako građani Srbije izaberu mene kao predsjednika svog, čoveka u koga imaju poverenja, da će napraviti korenite promene, da će se obračunati sa udmom, komunizmom, nepravdom, pljačkom, ja im kažem da će im prvo svi dugovi koji imaju od ove kriminalne poreske službe i raznoraznih drugih krakova ove kriminalne vlasti bit će poništeni, oprošteni. Kraj, idemo iz početka. Da bi išli iz početka, moramo da budemo totalno slobodni i nezavisni od raznoraznih MMF-ova i drugih kineskih sumnjivih banaka i tako dalje. I te dugove može samo Sjedinjene Američke Države da otpišu. Da. Jer su ugovori bili i zajmovi su bili nelegalni iz sumnjivih fondova sa nenormalnim kamatama. Da. Ali da bi to bilo tako, znači morate da izaberete pravog čoveka. Znači, spoljni dug, koji je sad sigurno preko 60 miliona, milijardi, otpisan. Znači, to mora da se otpiše. Ekonomski program mora da bude potpuno novi. Sela, opštine i gradovi imaju sasvim drugi plan razvitka. Postoje prioriteti, postoje nacionalna pitanja, postoji otpis tog spoljnog duga i postoji nova valuta. Američki dolar. Ja to nudim. O tome niko ne priča. O tome niko ne priča. Nemaju ideju, nemaju podršku. Imaju praznu priču Evrope. Jer njima trebaju, kao što su ovi koji su već bili na vlasti. Jer su navikli na korupciju, na pranje novca, ovde je meka za njih. Sve može. Sve može. Jedan čovjek sve dogovori se s njim, plati koliko i vozi miško. A u Srbiju, koju ću da ja predstavljam
zaštitnika prava i sprovođenja zakona, nema preskakanja sistema. I svi imaju jednaku šansu. Hoću da vratim sve naše ljude koji su pobegli od komunista od 45. koji su pobegli sad od ovog režima. Vratite se ovamo. Neće niko da vas reketira, niko ne vas maltretira. Dobit ćete benefite da se razvijete. Bićete oslobođeni. Prvih 3 godine ili 5 godine poslovanja. To sve nudi Maršalov plan. To je moja vizija moderne Srbije i razvitka i prave politike koje treba da sprovede jedna stranka koje građani Srbije hoće da daju poverenje. Sistem mora da se promeni. UDBA mora da se anulira. Odnosi sa Rusijom, što se tiče posla, nikakvi. Što se tiče vojske, nikakvi. Neinteresan. Hvala, možete turistički da dođete ovde. Sa Kinom ukinuti sve odnose. Bilateralne odnose prekinuti. Izvolite, gospodo, pokupite vašu ambasadu, vaš tamo centar, kulturni centar od 42.000 kvadrata, koji služi za špijunažu ovde po Evropi, rastavite sve to i slonite se odande, napravili ste ljudima ispred zgrada sve, koji su plaćali stanove po 4-5 hiljada. I te sve milijarde koje ste dali, sumljive te Aleksandru Vučiću, da ne date uvid na ugovore, šta je on potpisivao ime svih nas, možete lepo da ponesete sa sobom. Nećete dobiti ništa od nas. Sve skupite vaše te prnje i idite tamo odakle ste došli. Kraj. Hoćete u Srbiju, viza može, dobijete 3 dana vizu, kad prođete sve provere ovde i uđete, slikate se i šetate se i doviđenja. Naravno, bit ćete u pratnji policije stalno. I završim priču. Iran, vize, koja je svrha posjeta, izvolite. Šta tražite ovde? Turska, sve je super, važi, može otkupimo neku tursku seriju, ovi koji još vole da odgledaju to do kraja i doviđenja. I Raška zaboravi na ono što misli da može da dobije preko Turske. Ali zato odem u Rašku i sednem i pričam sa svim ljudima tamo, i muslimanima, i katolicima, i pravoslavcima, da im u čemu je problem. Gde je problem? Daj, recite mi gde je problem, u čemu je problem? Normalno, Ugljanin ide u zatvor. Pa tamo propagiraj to što propagiraš. Meni ne trebaš, Vučiću trebaš da napraviš sukob, stalno da bude uznemirenje tamo i muslimana, i Srba, i Hrvata. Da se ljudi plaše i onda super. Dobro njemu, dobro meni. Ne, meni ne trebaš, ideš u zatvor i dođem razgovaram sa ljudima. Ovako sednemo, kažete mi šta je problem. I sad ćemo da rešimo problem odmah. Kako odmah? Evo sad odmah. To rešimo problem. I tog dana rešimo problem. I nema problema. I odmah sutradan rešim, sednem u Hrvatsku i rešim sve probleme. Sednem, pozdravim se kod čovek, zaboravimo prošlosti i kažem, dajte, molim vas, pa ne živimo mi od prošlosti, živimo od budućnosti. Da, i Vojvodina. U Vojvodinu, molim vas, zna se, Čanak, ideš u zatvor, Kostreš, ideš u zatvor. Ona vojvođanska stranka što propagira, što se lažno predstavljaju ljudima da se bune kao republikanci, ideš u zatvor. Čekajte, 26 nacionalnosti živi tamo. Ko ste vi da šta god da odvajate? Kosovo je proglasilo nezavisno. Šta hoćete? Da bude zamrznut konflikt večito. To odgovara komunistima, UDBI, možda radi šta hoće. I stalno ste trn u oko. Vi ste stalno trn u zdravoj nozi Evropi i svetu. Ne možete da uđete u Evropu sa trnom u nozi. Ja hoću mir, hoću da se rađujem. Kakve granice se zna? Kosovo nezavisno, ste nezavisno, okej. Sklonite te granice. Sklonite granice među Hrvatske. Sklonite granice između Makedonije, Rumunije. Slobodite ljudi, šetajte se. Znamo koje su granice. Skloni to. Evo, mi ćemo da sklonimo s naše strane. A vi ako smatrate treba da imate granice, držite, to je vaša sramota. Mi hoćemo Evropu, hoćemo da živimo normalno. To ću da uradimo odmah, sutra, kad budem došao vas. Ma tog dana sklonim granice. Prelaze. Zašto granice? Čemu granice? U čijoj glavi granice? Vučićevoj, Šešeljevoj, Dačićevoj, Nikolićevoj, Vulinovoj. Svi Srbi. Šta znači svi Srbi? Pa šta znači 3 miliona Srba u Americi? Šta znači? Opština, srpska zajednica. Šta znači? Čikago da proglasite srpskim. Kažu što je srpski grad Americi. Pa dobro, tražite nezavisnost tamo. Hajde, tražite nezavisnost. Zajednica. Pa dajte, molim, da se ozbiljimo više. Ljudi, posledice loše politike se plaćaju. Nemačka je izgubila 30% i više od svoje teritorije.
posle Drugog svjetskog rata? Je li Mađarska izgubila teritoriju svoje posle Drugog svjetskog rata? Jeste pripadali nacističkoj grupaciji? Jeste zajedno sarađivali sa fašistima? Pa jeste ubijali i klali Srbe? Jeste. Šta ste napravili? Zlo ste napravili. I sad niko ne priča o tome, oni nisu neprijatelji. Pa šta su nam Bugari uradili? Pa poklaše toliko Srba. Je li tako? Da. Pa ja treba da se vraćam na to. Ne, niko to ne pominje. Važno je da je Tomislav Nikolić njihovog kriminalca zaštitio, pustio staklara da se kupuje, se peru pare. Je li tako bilo? Jeste? Da. Mađari sad najveći nam prijatelji. Oni poklaše tamo, ali ja to neću da se bavim time. I najveći bankari. Pa neću da se bavim time. Izgubila teritoriju, pripala teritoriji Jugoslavije. Je li tako? Da. A šta sad Mađari? Vi ste sad pametni, dajete pasoš kogod hoće i sutra šta? Vojvodina, gde? Gde je Vojvodina? Kome? Dajte, molim vas, ucrtane su posle Drugog svjetskog rata granice. I završena priča. Ne interesuje me kako će ko da se izražava i u koju će crkvu da ide u Srbiji. Nema svako pravo da bude šta hoće. I protestant. Dajte svaku crkvu napravite u Srbiji koje god vere ima. Koliko god ih ima. Nek ima 10, napravite im crkvu. Nemam ništa protiv. Ali gospodo, pasoš srpski i državljanstvo, plaćate porez. Vi ste Srbin ovde. Kog porekla? Mađarskog? Albanskog? Rumunskog? Bugarskog? Pa ne interesuje me. Šta u Americi interesuje sudiju kada dođete da vas sudi? Imate američko državljanstvo, tako? Ste vi američki državljani? Da ste došli iz Japana, iz Srbije, iz Bosne, iz Hrvatske? Jel vas to pita neko? Ste vi Amerikanac? Sedite, gospodine, ovde da imamo šta ste vi napravili koji prekršaj. Jeste vi Amerikanac? Došli ste da se zaposlite. Šta znate da radite? Ne pita vas odakle ste. Imate američki pasoš, položili ste zakletvu. I dobili ste američki pasoš. Kraj priče. Ja to hoću ovde. To me ne interesuje. To, nacionalističke priče. Odvajat ćemo se, mi se grupišemo. Zelene uniforme marširaju po Raškoj. Tog dana bi mi marširali i marširali bi posle 10 godina po zatvorima. I mir. I ajde da vidim da neko nekog mrzi zato što je Srbin ili zato što je musliman. Ili zato što je Hrvat ili kako god da je Albanac. Ajde da vidim da neko nekog mrzi zbog toga. Svi jednaki. Kraj. Samo, uvek govorim, predsjednik Srbije, mogu da je Srbin. Kraj priče. Nema dileme oko toga. Uopšte. Svaki gradonačelnik grada nekog mora bude odande da živi. Gradonačelnik Niša mora bude Nišlija. Novog Sada Novosađanin. Beograda Beograđanin. Kruševca iz Kruševca, iz Kraljeva Kraljevčanin. Nema polemike oko toga. To je tako. Dok ne dođe ta nacionalna svest da smo svi ovde građani Srbije. Sada da gledamo ko je pravi Srbin. Ne znam da li bi bili većina u Srbiji. Ne znam. Kome zahvaljujući? Komunistima. Pobiše, tako, raseliše, zaplašiše. Da ne pričam šta su nam Turci uradili i šta su nam drugi uradili. Na tome, gospodo, ajmo da postavimo stvari vrlo jednostavno i vrlo realno. Kosovo je izgubljeno. Zašto? Zašto? Zbog maltretiranja dugogodišnje, zbog iživljavanja, nepoštovanja tuđih želja, nemanje sluha, gde je granica, nemanja ljudskosti, loših političkih poteza. I to Srbija mora da shvati, ali i sa time da se pomiri. Ali Srbija ne sme da zaboravi i ne sme da se pomiri sa time ko je odgovoran za to, gospodo. Opet se bavite posledicama. Ti koji su odgovorni, gurnili su vam posledice. Odgovorni su za to oni činioci politički koji su doprinali tome. Milošević, je tako? SPS, radikali, JUL, sada nastaju SNS. SPO. SPO. Svi su doprinali tome
da se na Kosovu desi to što se desilo. Svi su doprineli na to da se desi rat Srbije i BiH, Srbije i Hrvatske, Srbije, Slovenije. Ko je odgovoran za to? To mi dajte. To me interesuje. Od političara, ne vojnih komandanata, koji su izvršavali to. Ko im je dao naređenje? Pa ko je dao Mladiću naređenje? Pa kome je dao naređenje? Pa nismo ja i vi. Pa političari su mu davali naređenje, ali tako? Da. Ajte, molim vas. To mene interesuje. Ja samo ću se tim segmentom baviti i više se ne bavim prošlošću. Molim vas, koga tražite vi u regionu? Ko je počinio zločine u ime Srbije? U čije ime? U vaše, moje? Ljudi koji su bili protiv rata? Ko je počinio zločine na prostoru bivše Jugoslavije, a krije se od Srbije? Ko? Molim vas, dajte mi to da proverimo i dajte mi dokaze. Jeste dali dokaze? Mi ćemo ga isporučiti da sudi. Jer građani Srbije, jeste, daćemo o trošku Srbije i advokata. A ti, prijatelju, dokaži da nisi. Ali nećemo mi biti taoci. Ni Jojića, ni Radete, niti bilo koga. Niti ubice braće Betići. Nećemo biti taoci. Sigurno ne. I ja vam garantujem da će Srbija sa mnom na čelu suditi Šešelju za sve ono što treba da mu se sudi, što mu se nije sudilo u Hagu. Za ono zlo koje je napravio ovde. Mi objasni, imaće mnogo pitanja da objasni. I oni, Vučići, i Dačići. Dačić za kriminal, posebno političke greške. Kriminal, ajmo da vidimo, koferče, ajmo da vidimo odnosi sa Šarićima. Kako ste vi dali korišćenje vaših prostorija Vanila klub Šariću? Svi su znali javno da se on bavi drogom. A ti nisi znao. Stvarno, nisi znao ni sa Mišom Bananom kad su te snimali. Ni to nisi znao. A nisi znao ni za koferče dok ti nisu javili iz Adži. A mi znamo i koliko je bilo u koferčetu i ko ti je javio. I taj ko ti je javio hoće da svedoči. I sad kao nikom ništa. Stani. Mnogo su se prevarili. E sad, kad mene slušate i kad građani slušaju, je sad jasno zašto me nema na televiziji. Je sad jasno zašto su se udružili lažni opozicionari i sadašnja vlast, da nikako ne smijem da dođem na vlast. Je sve pada onda, ruši se kompletna organizacija koja je građena od 45. godine. Katarina, zamislite šta se ruši. Nešto što se gradilo 76 punih godina. I dolazi neki Sandulović da on to sruši. E pa nećemo da dozvolimo. Ni njemu, ni Americi. Ali ja mislim da su interesovanja sasvim drugačije. Amerika kaže, hoćemo baš da vidimo kako će da ga zaustavite. Mi hoćemo da se rešimo i UDBE u Srbiji, i komunista, i Kine, i Rusije, i Irana. Hoćemo da se rešimo i uticaja Turske, koja sada ide i pravi Americi iza leđa koji je što sa Putinom. Ismevajući gospodina Bajdena. Polako samo. To su glavni razlozi. Ja uvek hoću da izađem na svaku televiziju. I mogu da mi postave koje god hoće pitanja. Uopšte neću da vidim pitanja pre emisije. Ne interesuje me pitanja. Nema pitanja koje nema odgovor. I ne smeju opet. I zamislite koja je to sramota da im ja svaki put kažem sram vas bilo. I pitam Evropu, koje je to sprovođenje demokratije? Evo na primjeru Republikanske stranke se vidi da apsolutna destrukcija nepoštovanja ljudskih prava, nepoštovanja drugih političkih segmenata, blokada medija. Znači, sve ono što su oni rekli da to ne smije da se dešava, to se dešava nama. Da, ali u vašim mailovima, u prepisci sa gospođom Ursulom, ona je istakla da treba da budete uvereni da Evropska komisija pažljivo prati situaciju u Srbiji, postavlja pitanja koje zabrinjavaju vlasti u Srbiju, uključujući i ljudska prava. Naša detaljna procena reformi Srbije vezani za Evropsku uniju biće dostupna u sledećem izveštaju Evropske komisije o Srbiji. Ona je dolaskom pre par dana u Srbiju javno podržala Aleksandra Vučića, a s druge strane u mailovima, znači imamo jednu totalno drugu korespondenciju. Pa vi ste, Katarina, svedok. Vi ste jedan od mojih najbližih saradnika. Ja nisam džilos da izlazim i da pokušavam da građanima Srbije prikažem
da imam neku podršku i da imam korespondenciju sa europarlamentarcima. Ja sa Tanjom Fajon nema šta pričam. Ja sam komunicirao sa gospođom Ursulom. Ja nisam Jeremić koji iskoristi priliku na jednom partiju i da se slika sa gospođom koja pripada republikanskom establishmentu. I to okači na svoj profil. I onda ja pozovem tamo i žena u šoku, nema pojma da on u stvari šta izigrava, kakvu lažnu poziciju i tako dalje. To je jedna od najbogatijih žena tamo, otac je milijarder, ima najpoznatiju radiostanicu u Americi. I već smo kontaktirali i tako dalje. Žena kaže, iskoristio mi, prišao, možemo se slikamo kao zajednički prijatelji. Sve ne navodići, kaže, mi nemamo dodirnu tačku. Mislim, čime se služe? Ali vi znate da sam ja pisao i gospođi Ursuli. I ako vam nije teško, vi imate, možete da pročitate. Ja sam tražio sastanak sa njom. Njen predstavnik je rekao da ona već ima sve zakazano i... Da, ali akcenat je upravo na ovoj stvari da vas ona uverava da Evropska komisija pažljivo prati situaciju u Srbiji i da postavlja pitanja koje zabrinjavaju vlasti. A s druge strane imamo da je ona izašla i podržala Aleksandra Vučića. Pa samo da objasnite građanima Srbije koji je poriv podrške Evropske unije, odnosno Ursule, gospođe Ursule, Aleksandru Vučiću, iako znamo da Evropska unija zna za diktaturu, zna za politička ubistva, zna za trgovinu narkoticima, oružjem, ljudima, za kriminal, za finansiranje terorizma, zna za ugrožavanje nacionalne bezbednosti Aleksandra Vučića ka Sjedinjenim Državama. Mislim da niste poneli ovaj odgovor koji sam je napisao. Ne, zato što smatram da je akcenat upravo na ovome da imamo taj izveštaj prvi koji je bio negativan, da se prati situacija. I sasvim drugačije se pokazalo na terenu kad je došlo ovde. Žao mi je što niste poneli odgovor da građani Srbije vide kako ja zaista komuniciram, a ne Aleksandar Vučić što lažno prikazuje. Ja sam njima rekao, ja ovo, ja ono, ovde, a mi znamo kako se ponaša kad se vidi s njima. Da vidi da ja nemam te dvostruke aršine, da ja nemam pardona i radim u interesu građana Srbije i žao mi što niste poneli da... Pa možete i da kažete... Ja sam je odgovorio onako kako treba, kao svaki političar koji ima svoje čvrste stavove, da nisam se složio sa njenim odgovorom koji je upućen preko njenog predstavnika, da to nemaju vremena, da je to odgovor za neku srednjoškolsku grupaciju koja se bavi pitanjem velikog odmora, da li mogu da igraju odbojku ili ne. I da mi je sasvim jasno zašto o njoj kruže glasine i da je pod istragom za korupciju. To se ovde ne zna. Da. I odgovorio sam da meni je apsolutno jasno da oni podržavaju taj režim i da Republikanska stranka više neće imati nikakve kontakte i da nemamo nikakvo poverenje u njihove odluke koje se odnose Srbije. Koje se odnosi na institucije Srbije, njihove institucije i da prekidamo svaki odnos sa Evropskom unijom koji zastupaju njene stavove i koji predstavljaju njenu politiku prema Srbiji. To je bio moj odgovor onako u kratkim crtama, čak i oštriji. I ja zaista tako mislim. Jer ja sam čovjek sa stavom i koji ne dozvoljavam da neko se igra s nama. Mi se ne igramo ovde masnih fota. I ovde je izgubljeno vreme za šalu i za eksperimente. Imam dovoljno političkog iskustva i životnog da vidim kad mi neko maže oči. Kao Aleksandar Vučić što kaže, vi ne znate koliki je rast i kako mi živimo dobro, otvorite prozor pa vidite kako živimo dobro. Znači ja ne dozvoljam taj način. Gospođa Ursula igra jednu prljavu politiku Evrope. Oni se boje da osude Aleksandra Vučića i javno da ga prozovu za sve ono što radi. Zašto? Pa zato što je Evropa umešana sa njim. Evropi je sad postalo jasno da je on tomahawk koji je izgubio navođenje. Da je on postao problem. I oni znajući da on ima te lucidne ideje i da je sklon da kaže za gospodina Stoltenberga da je on budala, onda da kaže Americi u lice, znajući šta se dogovorili i kako su došli, neću nikada priznam Kosovo i tako dalje. A s njim su se duboko upetljali u kriminal i u korupciju i mito i ovde su investirali svoje prljave milijarde i tako dalje. Boje se
da ukoliko budu počeli da ga prozivaju i rade otvoreno na njegovom rušenju, da će početi onda proziva njih i da govori ko je šta radio zajedno s njim. Postali su sad svesni opasnosti i ko je on. Jer to je on. Vidjeli ste, on čas je pljuvao Šešelja, prvo je radio za njega u Hagu, pa maltretirali svedoke, ucenjivali. On bio vođa tog tima, zašto sad traže Radetu i Jojića da ih isporuče, a oni ga ucenjuju, ako nas isporučiš, kazat ćemo da smo radili po tvoje naredbi i tako dalje. Tako sad i on sa Evropom. Vi ste ovo zajedno, ovde sam platio sad gospođi Mogherini toliko, ovde sam dao mito za ovoliko, ovde sam vam vratio novca ovoliko, ovde ste oprali preko mene ovoliko miliona i milijardi i tako dalje. I sad je Evropa se našla u čudu šta da radi. Ako ga ostavi, šteta. Jer je sad postalo očigledno da ga ona držala, a štetu on pravi. I pravio je i pravi će dalje. Ako ga napadnu, onda će ponovo da ima štetu jer će da ih prozove. E sad šta Evropa treba da uradi? Ili da pohapsite ljude koji su bili s njim, da ga peduhitri, da on i kad bude izašao i da govori o njima, oni će kažu pa dobro mi smo rešili to jer su to radili i ovde u Evropi. Sadate? A ako ne uradi, onda rizikuju da ih on proziva i tako dalje. Ali to ne može da traje doveka. Ono što je dobro Ameriku to ne interesuje i Americi to odgovara. Amerika će da ih počisti zajedno, stavit ih u zajednički paket. Kao što je već Ursula, to treba da znaju građani Srbije, protiv nje se vodi postupak za korupciju. Da. I to je jedan, kako vam kažem, politički manifetluk prljave Evrope prema Srbiji. Mi, silom prilika što živimo na Zapadnom Balkanu kao Balkan, mi trebamo da uđemo u Evropsku uniju. Kao jednu grupaciju slobodnih zemalja, demokratskog sistema. Znači, jedan celokupni, da kažem, geopolitički region koji treba da ide napred. I ljudi će se menjati, politike će se menjati, ali je važno geopolitički da Evropa čini jednu zajednicu koja mora da bude usko vezana za evroatlantske integracije, znači za Ameriku i za Englesku, Kanadu, Australiju i sve. To mora da čini jedan, da se polarizuje, jer tako uvek podela imate, da bude jedan pandam tim ozbiljnim državama koje ne poštuju demokratiju i koji su autoritativni sistemi. Da. Znate, kao što je, evo, Afganistan, Iran, Rusija, Kina, Severna Koreja i tako dalje. Ko će se suprotstaviti tom ludilu, tim ubicama, tim ljudima, tih sistema? Ko? I interes je Amerike da Evropa funkcioniše zajedničko kao svog najbližeg saradnika. Da, i partnera. I partnera. Tako da finale je to. Bez obzira što znam koje su mane, ja znam šta je geopolitički cilj, krajnji cilj. I mi u skladu sa time, kao čovjek koji imam vizije i vizionar, ja moram da se uklopim u to. Inače, mi kao mi jedinka ništa nećemo raditi. Uradili bi mi da oni stvarno hoće da dignu ruke od nas pa da nas puste da se razvijemo, jer mi imamo resurse za nas sasvim dovoljno. I mi imamo vodu, mi imamo zemlju, mi imamo vetrove, mi imamo proizvodni kapacitet da proizvedemo dovoljno struje i energenata, i gasa, i nafte, i uglja, i svega dovoljno za Srbiju. Ali to ne dozvoljava Evropa. Evropa bi da nas kontroliše na taj način, ali bi da nas drži negde po strani kao 13. prase, da ipak da ne dolaze ludi Balkanci u Evropu i tako dalje. Dobri su jer imamo koruptivnu vlast, možemo da peremo novac, možemo da ulažemo našu prljavu tehnologiju. Mi na najplodnijoj zemlji u Vojvodini mi proizvodimo gume. Pazite, kad je Kina sklonila to od sebe i gurnula kod nas, koliko nas gledaju na što, uzeli su nam reke, potoke, proizvode struju, izvozi se struja, bit će kriza, Vučić i sve, a mi možda proizvedemo, mi izvozimo, mi za nas jemo i višak. Prema tome, mislim da što se tiče odluke same gospođe Ursule prema Srbiji je koruptivna i neiskrena. Potpuno. I nemojte da očekujete građani Srbije ništa od Evrope. Ništa, apsolutno ništa. Ako se Evropa bude pitala, Aleksandar Vučić će ostati na vlasti. Ako se Amerika bude pitala, budite sigurni da neće. To je poenta. Znači, Rusija je napravila sa tom koruptivnom Evropom
koji mogu da ucenjuju sa gasom, jer ona zavisi od njihovog gasa, je napravila dogovor. Prečni Kina je isto ubacila se već polako u Evropu. Svuda se po Africi raširila, pustila je preko 847 milijardi kredita uništavajući tako privredu tih država, ucenjujući ih koruptivnim ugovorima koji nisu dostupni javnosti, perući svoj... Kroz inicijativu Pojas i put. Tako je, perući u stvari novac od droge i od svega i tako dalje. Aleksandar Vučić se idealno uklopio. Gospodin Sanduloviću, tamo gde su velike korporacije, veliki profit, mito i korupcija su sastavni deo posla. Korporacija Rio Tinto je dala mito Vučiću da omogući iskopavanje litijuma na teritoriji Srbije. Svuda gde je poslovao Rio Tinto je stvarao ekološku katastrofu, primjer za to je Afrika. S obzirom da razvijene zemlje ne dozvoljava iskopavanje litijuma, Rio Tinto odlazi u slabo razvijene ili nerazvijene zemlje. Merkelova je posetom u Beogradu izrazila interesovanje za litijum u Srbiji, iako postoji velika nalazišta litijuma u Nemačkoj. Vučić stvara svoje ekopokrete u vidu Ćute kako bi obesmislio bunt naroda protiv Rio Tinta. Pitanje za vas, gospodin Sanduloviću, da li je obećanje od strane Vučića Rio Tintu zapravo gradnja pesku, jer u svetu diplomatija Vučić važi za čoveka koji ne drži svoja obećanja? Da, on je kvalifikovan kao čovjek koji je sklon manipulaciji, laganju i on obećao sve samo dok ne uzme novac. To je point, on je uzeo novac i od albanskog lobija za priznavanje Kosova. Kako će to da vrati selo Trnovo, neka vidi. Kako će da vrati to, ne znam. Vrlo interesantno, vjerovatno tako što će da napravi sukob između srpskog i albanskog naroda i da se buca na jedan Kosovo. To što je uzeo novac nema veze. Vrlo je bitno što je Amerika zaslužna za razotkrivanje tog njegovog manifetluka, ne samo što se tiče sad Rio Tinta i priznavanje Kosova, uzimanja mita, nego uopšte svega. Jer oni su dali jedno ogromno upozorenje velikim korporacijama da svaka saradnja sa Vučićem je gradnja u pesku. I to je bilo presudno onome negativnom izveštaju Evropske unije prema Aleksandru Vučiću i Srbiji. Da. Zahvaljujući tome, to građani ne znaju. Opet Amerika. Ja opet postavljam pitanje. Kako je samo Amerika označila Aleksandra Vučića kao negativca i kriminalca? Zašto Evropa ćuti o tome? Evo pitam građane Srbije koji su onako bili antiamerički raspoloženi. Ko se sad bori protiv Vučića? Pa ne oni koji su ga doveli. Od koga očekujete sada spas kad mi pišete građani Srbije? Kažete, jao, samo Amerika, samo Amerika. Kako se sad okrenilo raspoloženje? Što kaže moja baka, došlo iz zadnjice u glavu. Ali generalno svako investiranje koje se sprovodi ovde u Srbiji preko Aleksandra Vučića, to prvo mora znaju građani Srbije, to znaju, ali da pričamo o otvornih karata, je mito i korupcija. Sve investicije koje sprovodi Aleksandar Vučić sa Kinezima, sa Arapima, gradnje autoputova i sve mito i korupcija, pranje novca. Zar iko normalno može da pomisli da on uživa u gradnji i razvitku Srbije? Pa ne postoji ni jedna investicija da se on nije ugradio. Preko svojih firmi, izvođača, podizvođača. Pa molim vas, pa i mislite da Vesić voli Beograd? Pa to je strašno šta su oni napravili. Pa pogledajte samo lakrdiju sa Trgom Republike. Pa su došli ljudi koji su procenili koliko košta kvadrat, tako? I koliko košta celokupan rad na Trgu Republike. Su govorili da ne može da premaši 2,5 miliona, 3 miliona. Koliko je bio na kraju račun? 10 miliona. Lepili lepkom. Raspadala se kola. Sve što Aleksandar Vučić radi, sve investicije koje se rade u Beogradu, u Srbiji, su koruptivne i ugrađuje se. Pa koliko košta kilometar autoputa kada radi onaj drobnjak? Koliko im košta? 9 miliona. A svi kažu da taj put, takav put koji oni rade, sve ne može da košta 1,5 miliona. Oni predstavljaju 9 miliona. Ko to plaća? On zadužuje Srbiju. I tu
dobije već neki mito, vrati tamo, oni svi zadovoljni, oni što su dali, jer on odobrava. Jorgovanka samo potpisuje. Samo potpisuje. I posle sklanja dokument. Gledaj kako će da beže. On uzima to. Tako je. On pola pije, pola Šarcu daje i onda taj novac dolazi. I taj novac se ne prikazuje. Mali ćuti, novac stigo, onda oni raspoređuju šta su kapitalne investicije. Onda nalaze izvođača i podizvođača. I onda se dogovaraju, vi duvate cene, mi vama platimo, to vi zadovoljni, naduvajte cene da bude i za vas preko toga, a ono što vam uplatimo, taj jedan deo ide tamo. To je mali ekspert. Da li će Bugarska, će Sejšelska ostrva, Maršalska ostrva, gde god daje. Offshore zone. Offshore zone. Znači, tu se krade neviđeno, to treba da znaju. Tu je neviđena krađa. To ću sigurno da ispitam kako je došao. Jako prosto. Sve ono što je Vesić radio po Beogradu, pa žrtvovat ćemo, gde su nas maltretirali velike godine i da nismo imali, na primjer, ulice da možda prođemo, eto, prostit će mi građani Beograda ili Niša ili gde god su se radili ti njihovi radovi, da vidimo šta je rađeno toliko. Dobro, ta ulica je rađena toliko, stare kanalizacione cevi za vodu, za odvod, asfalt takav, prvo ćemo da imamo koliki asfalt. Ajmo da imamo šta se stavili. Razrovarit ćemo celu ulicu. Vidjet ćemo stručnjake koliko je to koštalo, a koliko je plaćeno. Sad dođete svi ovamo koji ste radili i da počnemo da otvaramo Pandorinu kutiju. Ajmo da vidimo sad šta je šta. Jako prosto. A prvo ćete ovde se došetati u komšiluku, vaš Milenijum tim. Pa Milenijum, ja sam im obećao ovaj Milenijum ovde, što su razrovali ovde ulicu našu, što su prolazili ovde. Ovu ulicu sam ja iz svog novca. Znači, moj novac sam asfaltirao ovde ljudima i komšijama. Znači, ceo ćošak je ovaj ovde. Oni su to kamionima razrovali skroz. Tamo su napravili iznad od dozvoljenog su napravili. Ponašaju se kako se ponašaju ovde po kraju, sve to znamo, ali ćemo Milenijum da vidimo te banje, kako se kupuju, šta su oni to ugrađivali, kako su oni to napredovali enormno. Mirno, sve tiho, fino, nikakvih problema nema. Ako je potrebe za pritvorom, da ne bi uticali svedoke, malo ćete dobiti pritvor. Nikakav problem nije, ako niste u pravu, platit ćemo vam 1000 dinara dan, kao što se življavate ovde sa ljudima. Pa da vidite malo kako izgleda to, kako vi radite svima nama godinama, kako to izgleda. Nikakav problem nije. Ali ćemo da ispitamo sve. I grafičar kako se zida, i ko je to uzdu tamo grafičar, šta se to radi, kako maltretirate građane Srbije, to jest ovde ovog kraja da ne mogu da spavaju, pišu peticije, šta, kako se to voze, tolika skupa kola, kako postoji taj neki... Koji su izvori prihoda? Taj Tešić šta to radi, kako taj Slobodan Tešić pokušava da da, na primjer, svoj procenat u prvom Partizanu kojemu je država dala, jer je on kao dao plate, a on sad daje taj procenat svoj koji je 20%, to je izvesnoj kompaniji u Sjedinjenim Američkim Državama koja hoće da otkupi i bude većinski vlasnik prvog Partizana, pa onda kupi svoju slobodu da se skine sa crne liste i tako dalje. Ja pitam to malo, kao što sam odmah poslao za Ameriku i poslao sam FBI-u da se raspita koja je to američka kompanija koja hoće da uzme. Evo sad ekskluzivno za građane Srbije. Da imamo kako on to vozi te Rolls-Royce-eve koji koštaju po 300, 400, 700 hiljada evra. Kakav je on to gospodin čovjek? Biznismen. I ova deca ovde što voze Mercedesove G klase i S klase, nemoj i po 17-18 godina. Čije to automobile, tate, kako se to vozi? Dok je druga Srbija gladna. Ima puno toga da se preispita. I vrlo ćemo brzo učiti. Znači sve ovo što se radi, što se on hvali, to su se nagrađivali, ugrađivali. Pa videli ste i onoga generalnog direktora železnice, onoga i Kušadasi već, dakle, šalim se malo, da je rekao da je davo pare Zorani Mihajlović. Uhvatili go kancelarije mito 10.000. Generalni direktor železnice. Da. Što ima suprugu koja je za etiku u železnici. Koje pišu službenice krivične prijave. Eto, takvi opstaju u Zoran Mihajlović. Igrom slučaja, zlom srećom sam tako upoznat, nažalost. Pa znam. Eto, hoću samo da se nadovezam sam se, kakav je to nivo korupcije. Vodite generalnog direktora železnice sa lisicama primio 10.000 u kancelariji. Onda možda zamislite
kakve se investicije rade i kolike su to pare i kako se taj novac izvlači. Zato sam to naveo kao primjer, ne ništa lično. To je jedan mali primjer i jedan mali kriminalac u nizu. To je taj problem. I sad Rio Tinto normalno dao mito jer važi za njih da su koruptivni i hoće od najplodnijih dela Srbije i te Šumadije da naprave kratere. Šta? To što je mama Merkel obećala, pa to vidite s njom. Ovde nećete proći. I opet se zahvalite Americi koja daje punu podršku. Amerika i Kanada daju punu podršku Srbiji da se to ne dozvoli. Dok Evropa daje odobrenje. A neće kod sebe u Nemačkoj to. Jer to kad iskopate tu plodnu zemlju, možete samo napunite vodom, pravite ribnjake. Poenta je korupcije. I zato je ovde Kina toliko našla sebi pogodno dloje. Oni su koruptivni. A imamo čoveka prvo na čelu države koji ne da je koruptivan. On je rođen za to. Što ja kažem, 3 putura za našeg vođu. Bog nam dao. Bog nam dao vođu, uzeo nam pamet. I sada to je začaran krug. E sad, ono što sam i rekao, sad će doći totalno razotkrivanje umešanosti Evrope u kriminal u Srbiji. Jer oni su sada u jednoj ogromnoj zamci. Amerika zna i Amerika radi paralelno kao što radi istragu 125 firmi ovde u Srbiji koje su prale novac zajedno sa Aleksandrom Vučićem, a kažem to je 650 milijardi dolara, paralelno radi istragu ko je iz Evrope učestvovao sve sa Aleksandrom Vučićem. I sad je... Koje banke su uključene? Tako je, mi znamo koje su banke. Jer smo mi rastražili, dali na gotovo sve. I sad će biti veliko pitanje kako Evropa misli da zaštiti svoje čedo koruptivno, preko koga su ostvarili taj kriminal. Ili će ga žrtvovati. Ili će ga žrtvovati, ili će oni gledati da ga unište. Tako da, Aleksandar Vučić nije za džabe ovako da se razboljeva. I zamislite od Čaleta izjavu. Kaže, Aleksandar Vučić je dobio neki grip. Evo ga i on je prvi među svim obolelim ovde, na hiljadama kako oni predstavljaju u Srbiji, koji čovek je totalno imun na koronu. On jedini dobio grip. Da, vratio je grip. On je vratio grip, čovek. Eto, on nam je vratio slobodu govora. On nam je vratio bolji život. On je vratio penzije. On je vratio kuće otete od komunista. On je vratio život. Bolju budućnost u Srbiju, napredno, evo, vratio nam je i grip. Bogu hvala da ga imamo. Da. Aleksandra Vučića, mislim, ne grip. Pa na Twitteru i cela konverzacija vezana za to i između ostalog jedan odgovor, kaže čovek uništava sve pa i uništi i koronu. Pa sve čovjek, razumete? Da, čak i koronu. Ja vam kažem, nama je Bog dao Aleksandra Vučića. Sad je to paradoksalno i može da se tumači ovako napad. Da. Ali nam ga dao, Bog nam je dao verovatno da bude kulminacija zla. I da prekipi više svima sve ovo od 45. I da kaže dosta je. Ili nam ga dao da nas nema više. Ali Bog nam ga dao. Da. I sva korporacija oko njega. Da shvatimo s kim imamo posla. Ili da se predamo do kraja. Tako da ja ovo gledam kao zaista našu sudbinu. Ovo je moralo da se desi. Ili će biti, što kažu stari ljudi, ili dža ili bu. Nema, vidite, nema više plivanja u sivom. Gotovo je. Sad, građani Srbije, prihvatili ili ne prihvatili, shvatili ili ne shvatili, sad birate belo ili crno. Sivo više ne može. Ne može sivo. Sivo vam je Jeremić, Obradović, Đilas, Radulović, Milica Bundić, vidite koliko je sada zastupljena na svakoj televiziji. Žena postala elokventni političar. Mislim, ja se smejem od muke. Imaćete Zelenovića, imaćete koje kakve pokrete, ne pokrete, to Čuta ili već kako ga zovu, taj, mislim, cirkuzant i tako dalje. Imate to sivo, imate crno, imate belo na jednoj strani, imate republikanci i još jednu mogući pokret koji, eto, neću da ga reklamiram, ali
za koje sam već i rekao da mogu da kažem da nisu od Aleksandra Vučića, a kojima su pokušali da prišiju da jesu. Kao što su pokušali da prišiju i meni. To je ta priča. Čim ne može da vas kupi, da vas zaplaši, uceni, onda oni kažu, ma on radi za Vučića. To oni puste. Ali evo, kažem, rodila se, hvala Bogu, još jedna ta politička struktura, grupacija ljudi, kako god, koji zaista nisu za Aleksandra Vučića. Bogu hvala. Prema tome, građani Srbije dosta ste plivali u toj crno-sivoj zoni. Hoćete svetlost dana ili ćete sada da idete u katastrofu totalno? Sada kažem, Bog nam je dao Aleksandra Vučića. Ili će biti katastrofa, ili će biti nešto što ne može da sanjate. A ne može da sanjate. A bukvalno je tako, Katarina. Moj život, moja misija. Ja sam to tako prihvatio i o tome samo razmišljam 24 sata, videli ste. Ne interesuje me novac. Žene, kuće, kola, nakiti, odela. Pa ja nisam iz Čipulića rođen gladan, napravio ga gladan i on je ceo život gladan. Sve sam prošao u životu zahvaljujući meni, samo meni. I u taj Dubaj sam išao kad seljak taj snob Beograd Čipulića ga gledao na razglednicama. Ja išao. I bio u apartmanu gde sam bio. Je zahvaljujući meni. Ne kriminalu, ne ničemu, meni. Tako da me ne fascinira ništa. Niko ne može da me kupi, ne može da me uceni. Nema. Imam samo ispred sebe Srbiju i imam taj svoj politički rad, svoju životnu misiju. Da se rešimo ovog zla. Komunizma, udbe i svega drugog što ide uz to. Prema tome, ili me pratite, ili ja odoh levo, skrenem levo, a vi produžite dole u ponor. Ja u ponor, da idem zbog nekih koji ne žele da vide, neće ili im odgovara ova korupcija i ovaj primitivizam, neću da idem dole u ponor. Mi smo vrlo blizu toj tačke gde se razdvajamo. Tačka razdvajanja je 3. april. Ali ja ako odem levo i odem sam, vidite sigurno u ponor. A ja neću otići u ponor. To treba svi da znaju. I povući ću u levo one ljude koji su me slušali, bili verni i pratili. A vi sve produžite pravo. I poslije nema kukanja. Sad izaberete ponor. Shvatite da nema više nazad. Nema skidanja više Vučića. Jer i moja borba ima granicu. Ima granicu žrtvovanja. Dao sam 8 godina najlepših dela mog života, 9. Ne računam ono od 90. koliko sam se sa Zoranom borio da se rešimo njih 2000. 35 godina se borim protiv komunista ovde u ovoj državi. Je li dosta? I da ne vredi, onda, kad bih nastavio, onda ili ja nisam normalan ili vi niste normalni. Vi koji nećete promenu, a ja još veći ludak jer hoću da ispravim krivu drinu. Onda dignem ruke i kažem, ajte u ponor. A mene i pametni ljude i moji prijatelji, moji porodicu nećete da odvučite. Odvučit ću te ljude negde daleko. Nema više, Katarina. Dotle smo došli. Sad je prelomna tačka. Jer imate vremena da razmislite. Ima još 5,5 meseci. A ja stojim tu, iza svakog slova koji sam izgovorio. Iza svakog obećanja koje sam obećao. I ne krijem se ni za koga. Ni iza Amerike, ni iza mame Merkel, ni iza koga. Stojim ravno, časno i jasno ispred vas. I zato imam podršku upravo i od te Amerike koji ne vučem za rukav, ne molim, ne nudim se, ne nutkam se nikome. Pljunem na koruptivnu Evropu. Kažem, vi ste kriminalci, vi ste ga doveli. Ne interesuje me njihova mišljenja i podrška. Ne podilazim nikome. Ne glumim sada zato što sam na vlasti pa ću da gurnem vas, narod, policiju, vojsku, ko što Vučić radi, pa može da im se suprotstavi.
U ovoj situaciji u kojoj se ja nalazim kao političar i republikanska stranka, znate šta rade političari? Dodvoravaju se. Obećavaju sve i svašta. Nutkaju se, ne svađaju se. Vidjeli ste moj odnos kako znam da odgovorim i tamo i ovamo. Imam svoj stav. Da. Moj stav je takav. I sutra da me ne podrži Amerika u mojim stavovima, ja neću pljunuti na to. Kao što je on to radio i ko što radi. Ja imam svoj stav, imam svoje opredeljenje. Možda se nekome neću privatno svideti tamo pa će raditi protiv mene. Ali to ne znači da sam ja promenio svoje mišljenje, političko opredeljenje. Nema ovde lično. Ovde je interes Srbije, državni interes. Da. I nema lični interes. Lično imate s prijateljima, sa porodicom. Sa državom nema šale. Sa građanima koji očekuju od vas promenu. Vi ste videli koliko su se ljudi vezali za mene i kažu ako vas nema pa ovaj propast, mi odnosmo i sve. Sam mislite sada da ih prevarim? Kakav bi ja to bio čovjek? Pa mene gledaju ovo moje dete i moja supruga me sluša. Vi me slušate, prijatelji koji su svakodnevno sa mnom. Pa meni to treba u 58 godina da mi neko kaže ja kakav je to prevarant. Pogledaj šta je to. Pazite, posle svega što sam proživeo, što sam trpeo i trpim, da doživim to poniženje i takvo razočarenje da me prijatelji i porodica odbace zato što sam lažao. I ko ovi provokatori, Vučićevi kriminalci, kao, šta se kao kriješ, ideš kao u policiju. Pa oni treba budu sretni što to tako da. A koliko se krijem, to vidjet ću kad budem došao na vlast. I rekao sam, neću da se bavim sada sa njima, da me odlači Vučić pažnju. Bavit ću se sa njima kad se budem sa Aleksandrom Vučićem završio celu priču. A onda ću da se okrenem i kažem, koji su to ono kučići bili koji su me grizli dok sam išao tamo da se obračunam sa medvedom? Koji su to kučići koji su mi grizli od pozadi? Da. Sad sam rešio medveda, stavio smo ga ovde lepo fino na zid, glavu, a krzno dole ispod nogu. Sad imamo koje su te, da ne kažem džukele, koje su to lajale za mene. To tako ide u životu. Jeste to tako shvatio. Znači sad više zaobilazim to, ne vidim. To više ne vidim sa strane, no baziram se na kriminalnu policiju, se vratimo na početak emisije i završavam ono šta je primarno, šta svi očekujete od mene i šta me svi građani mole. I to je u redu. I to je to. Prema tome, vratio sam se ponovo na ono ključno sve pitanje 3. april 2022. godine. Idete za mnom, levo, belo, u nešto novo, što ne može da sanjate sad iz ove perspektive, ali bukvalno. Čisto, neukaljano, sa zdravim rezonima i sa konkretnim delima. Nema priča mnogo. Ili idete u ponor. I nema kukanja posle. Sve sam rekao, na sva pitanja sam odgovorio i odgovorit ću uvek. I bit ću tu i pre 3. aprila i za vreme 3. aprila. Ali posle toga nemojte da mi zamerite ništa. Vaša odluka, vaš život. To je to. Hvala vam, gospodin Sindulović. Molim, bilo mi zadovoljstvo. Takođe. Do sledećeg viđenja, svako dobro i prijetno.